Kako si? Šta bi ušto se točiš? Šta ima novo? Šta ti? Baš je sladak. Baš mi je drago što si došao, mnogo sam se obradovala. Što treseš? Baš sam se obradovala što si stigala. Što treseš? Zorice. Pa ja sam te toliko čekala. Ja sam presrećna što si došao. Presrećna. Ja ne mogu da ti opišem koliko sam srećna što si došao. Bože. Ja samo tebe volim, tebe najviše volim. Sa ovom budaletinom sam samo terala inat. Tebe najviše volim. Šta ti? Samo me ti zanimaš. A što si tako ponašaš? Presrećna sam što si došao. Što se ponašaš? Presrećna sam. Ženo, treseš se. Presrećna sam što si došao. Što ti, što se treseš, ženo? Presrećna sam. Baš mi je drago. Jo, čija ovo vode, tvoje? Čije? Mrzac, ja mogu da pijem vodu? Treseš se, legendo. Ali ja sam i tu za porus. Daj, nemoj izbada da se namirno treši. Ali prema ti što sam i sa rođenim bratom pošto. Presrećan sam što si došao od sreće sa tresom. Tako da ja sve da pričam. A to što od njihovi truli porodica obtužuju mene, bolje da se bavi njihovi porodični. Što udari čovjeka? I ono što je njeni ja nikad pričala za njih. I ono što je njena... Što nemoj to raditi pošto ti? Ste normalni. Lično meni nije mama. E, bolje ti ide da se bavi... Ja smirisam, molim. Ona se obrvi sa njih. A mene neće zustaviti. Mjena. Smirana sam ja sam. Drugo se trese, žena. Bože. I moji su... Ajde, bit će sve okej, družit ćete se, bit ćete prijatelji. Što ona, trese se nas zbog mene, čeče, viš da ima prku na gu. A da ona tebe zala voli? Da. A joj, ona voli... Da. Što ti je ovo, ba? Što udari čovjeka? Ina. Ne, što udari čovjeka? Nikoga ne udarija. Što svađaš? Što svađaš? Ništa smo se glavako udarila. Čučka, što? Pa da ništa nije. Šta, ogovaruju te nešto? Ma jok. Njena, da znaš što da smiješ da radiš? Pamet u glavu. On sutra ide. Što? Pa ide. Četiri puta je dignut. Trebalo bi sutra da... Nisam nominaciju spriješi? Se druži s njom, lepo se panaš i još. Odmah, čim sam ušao priče. Zezajte se, šali. Pruže ruku. Zezajte se. Ja ne znam vaše ovdje, ni ne interesuje, nego ti me nemoj sam provocirati reku. Ne, ja neću zbog njera. Šta imaš? Ja to ne radim. Šalite se, zezajte se, druži. Ma ja sam od sveta nova osoba, meni niko ne treba. A? Vodim svoje reality, niko me ne zanima. Ni ovaj folirant, ni niko. Ali za ovo voliš? Ne volim ga, u tom smislu više. Volila ga jesam, više ga ne volim.